Ćao svima. Sandra ovde, vi ste na kanalu Kako da promenite svoj život. Pokušamo da vam ovo što bolje pokažem. Znači, bila sam ubeđena da smo ovo kuvali zajedno, jer ja obožavam ovo. Rezanci sa sirom. E sad, ja ću ovde da dodam i pileće viršle. Ali ne morate. Znači, najbolji rezanci na svetu. Stavila sam ovde u šerpu da vam pokažem dva jajeta. Znači, poenta je da se pravi u šerpi. Bar ja volim da pravim u šerpi ili u nečemu što je dublje, jer onda ispadu mnogo lepše. Znači, druga poenta je u tome što nećemo kuvati rezance posebno, nego ćemo da stavimo sve zajedno. I ovako, znači, ja ću staviti, u stvari, hoću da kažem drugu stvar. Najmanje možete da stavite dva jajeta, možete jedno, ajde da kažem. Ali, ja ću staviti malo više, ali ovo je kao nešto, ono najmanje što treba da se stavi. Imam ovaj sir iz prodavnice koji ću staviti pola. Za one koji vole više nadeva, stavite ceo. Ja ne volim mnogo nadeva, tako da ću da stavim pola. I jedno pakovanje ovih rezanaca. I sad ću to da smutim i da vam pokažem. Prvo ću da smutim jaja. Znači, u principu jaja možete da mutite i u ovoj šerpi. Sad ćemo to da uradimo. Samo da nađem gde mi je... Evo, našla sam mućkalicu. Sad ćemo da razbijemo jaja. Naravno, na kraju ćete dodati i soli, da to bude po ukusu kako treba. Znači, isto kao kad pravite pitu sa sirom, bar ja tako pravim. Znači, stavim jaja, stavim sir i sve što treba. U ove jaja ću da dodam soli. Soli dodajte po ukusu. Mislim, ja ne mogu da vam kažem koliko soli da stavite, pošto ne jedemo svi isto. Ja ću ovde sada stavim, mislim, nemamo svi isti ukus što tiče slanosti. Ja ću ovde da stavim više od dva jajeta, pošto ovde ima ipak dosta rezanaca. Ovo što sam pokazala dva, to sam vam pokazala samo da znate da ne morate da stavljate milion jaja. Kao što možete napraviti tortu od četiri jajeta, možete napraviti i tortu od 12 ili 20, ista stvar. Mislim, nije ista stvar, ali ukusno je i jedno i drugo. Znači, sad ću ovo da smetim. Okej, ne mora da bude mnogo. Čisto da se sjedine belance i žumance. Sad ću da sipam pola ovog sira. Drugu polovinu ću, ajde da pomerim ovde, da vam pokažem da isečem. Drugu polovinu ću da, ovako kako sam isekla, da stavim u zamrzivač za sledeći put. Znači, ovo ću u kesu, pa u zamrzivač. A ovo ćemo sad ovde da... Znači, ja ne volim da imam mnogo nadeva. I ovo je idealno za ono rezanci sa sirom. Mislim, malo treba više vremena nego... Obično ljudi skuvaju rezance i posebno stave sir i onda to pomešaju. Međutim, ja mnogo više volim ovakav ukus, mislim, različiti ukus, to moram da vam kažem. Baš je različit ukus, ako budete pravili, probajte. Evo, stavila sam sir, sad ću to lepo da pomešam. Evo, pomešala sam jaje i sir, znači možete staviti bilo koji sir koji imate. I zaboravila sam da kažem da na početku ovog pravljenja ili ti spajanja sastojaka uključite rernu. Ja stavljam žicu od rerne skroz na dno,
kada ovo pravim, tako da možete i vi. E sad, u ovo vi možete da dodate što god želite, a i ne morate. Znači, mogu da idu samo jaja, sir i rezanci i so, naravno. A ja ću sad u ovo da dodam malo i viršli. Mislim, možete da eksperimentišete, možete da dodate što god hoćete. Ja to sve seckam makazama, a vi možete da sečete nožem. Ok, i ovaj viršli ću malo da pomešam sa ovim. I sad u ovo dodajemo rezance. Evo ovako. Možete u ovo dodati, ako imate pavlaku, jogurt, šta god hoćete, možete dodati. Sad to lepo promešate. Sad sam ja to izmešala. I u ovo ću sada dodam votu. Naravno, ja volim da bude i malo, malo ljuto, tako da ću da stavim i biber. Znači, vi u ovo možete da dodajete šta god hoćete da fantazirate. To kažem, fantazirate, ne mislim na negativan smisao. Znači, možete da dodate i malo vegete, možete da dodate blitvu, spanać, šta god volite. A i možete onako sasvim jednostavno, kao što sam vam rekla, sir, rezanci, jaja, so i zdravo doviđenja. Znači, sad sledi voda. Čaša koju ja sipam je 200 ml. E sad, zavisi u kolikoj šerpi ili u kolikom plehu ili u čemu god pravite. Od toga zavisi naravno i koliko ćete vode dodati. Poenta je da voda prelije rezance. Sad ću da vam pokažem. Ja sam ovde za sada dodala 4 čaše, ja mislim, vode. Ali nije ni bitno koliki broj čaša. Šta je bitno? Bitno je da, što kažu naše babe, da to ogrezne u vodi. Jer rezance će da nadolaze. Znači, ja nemam pojma šta se ovde desilo. Nešto se prekinuo ovaj video. Ok. Ono gde sam stala u prethodnom delu, znači dodala sam vode toliko da bude, da se ne vide ovi rezanci i sve ovo što imate od nadeva. Jer će ovi rezanci da nadođu i treba im dosta vode. Dodala sam ulja, ali ja ulje dodajem otprilike, tako da ne mogu da vam kažem tačno koliko, zavisi šta vi volite. Ja ne volim da bude mnogo, mnogo masno, ali je dobro, ulje mu daje lep ukus, naravno, kao i svakoj piti. Znači, sve što radite s pitom, samo što u ovom slučaju to radimo sa rezancima. I verujte mi da ispadnu prelepi. Znači, ja sam ovde dodala i malo bibera, jer ja volim da dodam biber. Sad vi ovde možete da dodate sve živo, ono, šta god vam padne na pamet, ne znam, spanać, blitva, šta god pravite pitu, slanu pitu, mada verovatno može i kao slatka pita, možete da dodate u ovo i da probate. Možete vegetu, možete susam, eto recimo susam nisam stavila, sad ću da stavim susam. Evo ovako, stavit ću jednu, pa ne znam koliko je ovo, pola šake susama. I ja stavljam i kim obično na pite, jer je dobar za stomak. Ovde lupam sad, ko zna šta čujete. Op! Tu da mi padne ovo oće. Evo, i malo kima. To ću sve da promešam, naravno. Kažem, vi možete da stavite šta god hoćete. Možete staviti i peršun. Mogla sam da stavim malo peršun. Nema se, dobro je ovako. E, svidite kako polako, iako još nije u rerni, ne znam, sam već snimila, rerno sam uključila kad sam počela da ovo, uključila sam je najjače, kad sam počela ovo da sjedinjujem ove sastojke, a sad kad krenem da pečem, onda ću smanjim, kod mene je to osmica, to je otprilike 220 stepeni, ali vi znate svoju rernu, prema njoj se i rukovodite. E, sad ovo ovako ide u rernu.
i onda ću da vam pokažem ishod. Naravno, kod pečenja značite da je gotovo, onda pošto su ovi svi sastojci relativno brzo kuvaju peku, značite da je gotovo, onda kad, pokazat ću vam kasnije, kad ovako nakrenete i ostane samo malo ono da ispari sva voda. Tako da idemo na pečenje. Evo, prošlo je 40 minuta, sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Samo da pazimo ove kablove. Ok. Evo vidite. Tu još uvijek ima malo vode, znači treba još malo, još nekih 10 minuta. Što bi rekli, znači sat vremena pečenja. Nadam se da ste dobro vidjeli. Evo sad ću da probam da vam pokažem bolje, posle 40 minuta pečenja, tu ima još malo vode i to sad samo treba da se zapeče, znači samo nekih 10 minuta. Opala! Tararara! Evo, ovako izgleda kad je gotovo, a sad ću da stavim na tanjer da vidite kako je lepo. I evo, ja to obično radim ovakvom kašikom, znači isečem ga da mogu da na trougao, da mogu uopšte da vadim. I ako vam je uhvatilo ivicu, odvojite ga od ivice i izvedite. Evo, ovo se sad malo, vidite kako izgleda, mislim da se malo rezanci prekovali, možda smo pretarili sa vodom. Ovako, znači ovo bi otprilike bilo za 3 osobe, na primjer. Sad ću da pomerim ja to, da vidite kako to izgleda u činiji. Evo, gdje nam je viljuška. Znači sad je vrelo, nećete da idete vrelo, sigurno. Evo vidite. Ovaj se sir malo odvojio, ali nema veze, to sad ja ovako isitnim, da bi mi se malo prohladilo. Naravno, ako vam nije dovoljno slano, možete i sad malo da ga posolite. Vidite, malo se čini mi se da su malo rezanci raskovali, tako da, kao što sam rekla, vode treba samo malo da pređe rezance. Što više, ne nešto pretjerano, možda, pa ne znam, 2-3 mm samo da ih pređe, onda neće biti ovako ovoliko raskuvani i vodenkasti. Ok, nadam se da vam se sviđa, probajte, ja ovo obožavam. Znači, kad vam se jede pita, umjesto pite napravite rezance sa sirom, ili kad vam se jedu samo rezance sa sirom. Ok, do sljedećeg videa. Sijajte kao zvezda, jer vi jeste zvezda svog života. Ćao!